la, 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 la. God dag, forspartene. Den där jävla hetsen inte vill att gå så. Nej då, i timmars. Det barn ju. Jag startar där rätt. Det bara. Nej, vad är det? Det mörker det. Mamma, stabiler. Idem se. Что два сата? Два сата. Срце nije dva sata. Noć je. Upaljeno ti je svetlo. Nije fair. Svaki put kad ja najbolje igram, to uvijek brzo pođe. Neću. Ajde, vreme za spavanje. Tata će ti počitati priču. Da, ljubi. Ti se samo, izula se. Da. Ti samo skini tu kapicu i legni u krevet. Tata će i ja ćemo brzo doći. Važno, mama. Kada li će mama i tata da doći? Evo nas. Evo, okliznula sam se. Mama se okliznula. Tata, ja sam se okliznula. Ok, dosta, reci mami koju ćeš knjigu da ti tata čita. A što tata čita? Molim te, ti dugo nisi čita. Vreme ti. Ok, srce, da si spremna za krevet. Ja sam mama ležem u krevetu sa mojim medom i sa mojim ponijem. Onda super, koju ćeš knjigu da ti tata čita? Princezu. Au. Vidim da je knjiga Princeza već pala. Hej, kada je tako super veterinaru reč, onda je knjige moraju da se obavaju. Baš duhovita. Ali pasim da čitaš. Bila jednom jedna mala princeza. Ne, tata, ne tu. Pa koju? Onu od Crvenkapi. Dobro, čitam od Crvenkapi. Bila jedna. Ne, tata tu. Pa sad si mora da te čitam od Crvenkapi. Tata, imaš mnogo da se pomoćiš. Baš bolje. Koju onda želiš? Zem Alisu u zemlji čuda. Bila jedna mala devojčica po imenu ne, tata Alisu. Pa to je Alisu u zemlji čuda. Onda hoću... Šta hoćeš? Hoću da mi čitaš Princezu na zrnu graška. Šta? Pa ovdje nije ta. Onda uzmi drugu knjigu. Nema šanse. Zaberi neku od ovih priča. Ne mogu li samo da se šetam. A što ne može tata da se šeta? Zato što je umoran. A od čega je to umoran? Od zubđeva. Znači tata je jeo. I od toga je umor. Ima što ja da radim. Ovo sam da jedu. A u svakom slučaju ja ovo ne mogu. Eto možeš. Ni dugo nisi čitao. Ja uvijek čitam. Mama, daj mi tu šolju mleka. Evo, ima da popijem. Ja ne mogu da spavam. Ne znate ni koju priču želim. Pa u redu srce, što vam da hoću da reći. Hoću da si igram doktorke, veterinarke. Hoću da lečim sve iz životinje. Pse iz životinje. Hoćeš da si igrama prodavnice. Da, prodavnice. Mama, šta je to prodavnica? Dete od 7 godina ne zna šta je prodavnica. Ne znaš li koliko ti dete ima godina? Pa koliko ima 6? Pa i treba bi ga ovo da zna. Pa nikad je nismo vodili u prodavnicu. Dosta više, koliko je, šta je to prodavnica?
Danica, i koliko ja imam uopšte godina? Imaš 6 godina, a pored Danica je nešto što se kupio u nekoj radnji. Nešto kao pijaca. Da, nešto kao pijaca, slično njoj. To super. Mama, daj meni keks. Pa sad cijelo ostalo možeš se sama naguniš. Ne mogu. Umorna sam. Od čega si umorna? Od statnog pričanja. Mama, ja ne mogu ovaj konak. Evo dobro, idem da ga ostavim. Mama, a šta si još? A zašto šta je ova? To je nervica, a ovdje je ulica. Ko to još ne zna? Ajdemo onda čuti. Vidiš da je onako, ne znaš što deci tu da ispričaš. Mama, molim se. Ajde da se igramo. Slušaj, šta je ovo tu? Mama, to su moje kace. A zašto će ti gačiš tu? Zato što sam žuljeli, onda mogu da ih nosim. Evo, Bože, šta je tebi tamo? Evo, daj da ti pomogu. Vidi kako si lep. Upravo si. Izgleda je već izmata čarobna ogrlica. Pa nećemo da skidamo. Koliko god da ćemo. Ponovit ćemo. Koliko je to sati? Mama, tata! Manduša, koliko je sati? Sada? Sada je tačno, negdje oko 5 ujutro. Šta? Ne moguće da sam spavala. Pa jasno, ako se rasu, idem ja ko se rasu. Kako da vršćaj. Dosadno mi je. A kad smo rekli nekoliko minuta. Znaš koliko si ti rekla? Pa 5 ujutro. Rekla si u 6 ujutro. Kako 6 ujutro? Šalim se, rekla si u 4:55. Spala sam 5 minuta. Što mi toliko naravno? Ovo je iluzija. Ćao.